Huba Buba izazov! Kamen, papir, makaze! Haha, ja sam prvi! Pucketavi slatkiš! Magija! Vulkan! Sad ti! Okej! Roza? To je Rozi Čupa Čups! Ovo je za tebe! Vau! Puno Čupa Čupsa! Moj red! Crni! Crna Huba Buba! Crna Huba Buba! Ukusno! Yummy! Moj red! Da! Plava! Plava je moja boja! Plava! Nemaš ništa! To je jaje! To je plavo jaje! I crno jaje! Wow! Magija! Ovo je za tebe! Plavo! Ti si zeka! Okej! Rozi! Wow! To su roze špagete! Njami! Tvoja boja! Jako ukusno! Moj red! Ljubičasta Huba Buba! Prava Huba Buba! Wow! Srećniče! Okej! Plava! To je slatkiš! Wow! Žuta za tebe. Preukusan slatkiš. Moj red. Plava Huba Buba. Šta je to? Čudovište. Pečat čudovište. Okej, jedan za mene. Još jedan pečat. Bolje. Da, čarobni pečat. Ne. Moj red. Ljubičasta. To je ljubičasti kanap. Wow. Ukusno. Njami. Moj red. Crna Huba Buba. Roza Huba Buba. Ne možeš da jedeš, previše opasno. Ne. Moje oči. Ja ću ti pomoći. Hvala. Žele crvi. Bam! Ćao, ćao.